Gledate vanredne vesti radio televizije Vojvodine. Na Novosadskoj železničkoj stanici gde se danas dogodila teška nesreća nalazi se naša Ivana Kamenarac. Ivana, na stanicu su stigli državni zvaničnici. Kakve informacije imaš? Tijana, ovde na železničku stanicu pre nekih sat vremena pristigao je predsednik vlade Srbije Miloš Vučević kao i ministar policije Ivica Dačić. Oni su se obratili ovde medijima i zvanično nam je potvrđeno da je epilog ove teške nesreće koja se dogodila oko 12 sati za sada potvrđeno. 8 tela je pronađeno ispod ove betonske konstrukcije nadstrešnice železničke stanice Novi Sad. Dvoje ljudi je izvučeno, oni su upućeni u urgentni centar. Od tih dvoje jedno je u teškom stanju budući da su mu amputirane obe noge, a u toku je trenutno i dalje akcija raščišćavanja terena i spašavanja još dve osobe sa kojima je uspostavljen kontakt koje se i dalje nalaze ispod delova betonske nadstrešnice. Evo da čujemo u izjavi šta je rekao ministar policije Ivica Dačić. Osam tela je izvučeno ispod ovih ruševina. Znači ima osmoro nastradalih. Dvoje ljudi je u bolnici i oni su preživeli. S tim što je stanje jednog od tih dosta teško, jer su noga amputirana. Dvoje ispod ruševina, imamo kontakt sa dvoje ljudi. Tako da, evo sad ovo što slušate i što čujete, upravo se radi na tome da se oni izvuku živi. Znači imamo osam tela koje su izvučena, četvoro je živo i vidjet ćemo dalje kako će, šta će se sve još pronaći ispod ruševina. Naravno, pratit ćemo situaciju i bit ćete obavešteni o ovoj fotografiji.